Zdravo svima, dobrodošli na šesti čas vežbi. Danas počinjemo polinome. Dakle, polinomi su funkcije koji su u obliku zbira konačnog broja monoma. Dakle, monomi su izrazi oblika c puta x na k. Jel? I sad, znači, kad imamo konačno mnogo monoma, ovo nazivamo polinom. Polinomi su ovako dosta gotivne funkcije i vrlo su korisne. Sad, nisu ovako možda, da kažem, egzotične kao neke koje postoje, ali sa polinomima, recimo, možete da aproksimirate bilo koju funkciju ako uzmete dovoljno veliki stepen koliko god želite dobro. Znači, ako imamo neku funkciju koja predstavlja neku zavisnost, na primjer, recimo, na promjena temperature tokom vremena, dakle, ta funkcija može biti aproksimirana sa polinomima. Znači, možemo da napravimo polinom koji će biti koliko god želimo blizu ove funkcije, znači, to tvrdi Weierstrassova teorema, ali koliko god želimo blizu ove funkcije da napravimo polinom, dakle, ako se ograničimo, ako posmatramo taj interval, onda možemo da nađemo neki polinom koji je dovoljno blizu te funkcije. Čak imate, duše ovo sad ne smatraju polinomi, ali sećate se funkcije e na x koju ste videli u srednjoj školi i e na x može da se predstavi kao beskonačna suma, znači x na kvadrat kroz 2 faktorijel plus x na treći kroz 3 faktorijel. I sad ovi ovako idu beskonačno, znači opšti član je x na n kroz n faktorijel. E sad dobro, to su redovi i to ćemo učiti u matematici 2, međutim, hoću da kažem ovo ovde, sad polinom je kad ima konačno mnogo ovih monoma, znači kad ima konačni stepen. Ovde imamo beskonačni stepen, znači ovo će stalno da raste, ali ova funkcija može skroz biti zamenjena, da kažem, nečim što po definiciji nije polinom, ali u suštini, vidite, liči samo što je stepen beskonačan. Tako da, polinomi su jako korisne funkcije. To je zapravo, treba da bude zaključak. E sada, ajmo da se upustimo u njihovo izučavanje. Dakle, polinom je sastavljen od monoma, imate ove broje, zovete koeficijente i u zavisnosti od koeficijenta, znači u kom skupu oni pripadaju, imate neka različita svojstva koja možete da koristite. E sad, šta je dobro za polinome i zašto uopšte je dobro da, mislim, nije neka dobro, ali prosto znamo da možemo, znači Weierstrassova teorema nam govori da možemo da aproksimiramo proizvoljno dobro neku funkciju, znači koju god funkcija vam padne na pamet, znači možete proizvoljno dobro da je aproksimirate. E sad, ono što je dobro kod polinoma, što volimo nekad da zamenimo polinom umjesto neke funkcije, je to što lako diferenciramo polinome. Sad, nismo još učili ovde o tome, ali ste u srednjoj školi pominjali, znači, diferenciranje je naloženje izvoda, znači, naloženje izvoda i integraljanje, što je suprotno od naloženja izvoda, znači, naloženje funkcije čije je nešto izvod, i onda se polinomi lako diferenciraju i lako integrale. I to je nešto što nas privlači kod polinoma. E, dobro. E sad, imamo neke postupke koje treba da naučite. Dakle, ovo je deljenje polinoma. Znači, imam x na peti minus x na treći plus x plus 1 podeljeno sa x na kvadrat plus x plus 1. E, dobro. Znači, kako delimo polinom? To bi trebalo da ste radili u školi. Znači, gledamo ovaj najstariji stepen. Ovo, znači, zovemo najstariji stepen. Kad je an jednako 1, to zovemo moničan polinom. Gledamo ovaj i ovaj. Znači, tu imamo x na treći. Sad množim ovo s ovim. Znači, to je x na
x na peti, x na treći puta ovo x na četvrti i ovo x na treći. E, dobro, i sad oduzimam sve ovo. Ovde x na peti mi se skrati, ovde mi gore kad oduzmem, ostaje minus x na četvrti, ovo bude minus 2x na treći. I sad mogu da spustimo x plus 1. Posmatramo x na četvrti, x na četvrti, x na kvadrat, znači x na kvadrat moram da, znači pomnožim sa minus x na kvadrat, da bi dobio ovde minus x na četvrti, hoću da mi to nestane, da ga uništim. Minus x na treći, minus x na kvadrat. Dobro, sad oduzmem ovo sve. Ovde mi se skrati, ovde imam minus x na treći, plus x na kvadrat, plus x plus 1. E, ovde, znači x na kvadrat, gledam x na treći, znači treba minus x. Minus x, ovde mi bude minus x na treći, minus x na kvadrat, minus x. Znači to je kad ovo pomnožim sa ovim i kad oduzmem, dobijem 2x na kvadrat plus 2x plus 1. I sad gledam ovaj 2x na kvadrat, znači ovde mi je 2. To znači da imam plus 2. I uzmem ovde 2x na kvadrat, znači množim ovaj i ovaj. To je 2x na kvadrat plus 2x plus 2. I oduzmem ovde i ostatak je minus 1. Znači ovde kao možemo da kažemo minus 1 kroz x na kvadrat plus x plus 1, to znači ne možemo da podelimo. Ovde, znači, ovaj rezultat će biti, ja kažem, kad radite polinom kroz polinom, to je zapravo racionalna funkcija, to zovem racionalna funkcija, i ovde znači nećemo moći da podelimo bez ostatka. Dakle, neki polinom, kad delimo znači uzmemo neki deljenik, to isto znači kao kod, što ste kod učiteljice učili ono deljenje i onda imate ono deljenik, delilac, količnik, tako i ovdje imamo ostatak. Ovo je znači delilac, znači sa kojim delimo. Ovo je količnik neki, ajde se kao q, q od x i ovdje r od x. Znači ovo je delilac, ovdje je količnik, ovdje je ostatak. E dobro, i sad ako je ostatak jednak nuli, oznaka znači da se anulira, znači da u svakoj tački je jednak nuli, prosto da se naglasi da se ne rešava jednačina r od x jednako nula pa se traže x, nego prosto kao anulira se funkcija, to je nula funkcija. Znači ukoliko je r od x jednako nula, onda sledi da delilac deli p od x. Znači imamo i tu kao neko deljenje definisano. E, dobro. E sad, ono što ste pominjali u školi isto je Bezova teorema. Bezova teorema. E, i šta vam kaže ona? Ostatak pri deljenju polinoma p od x sa x minus a jednak je p od a. E, znači, kad hoću da vidim koji ostatak ima polinom pri deljenju sa x minus a, samo mogu da zamenim vrednost p od a i tako vidim. E sad, isto imamo i Bezov stav. Znači, ako je p od alfa jednako nula, to je ekvivalentno da x minus alfa deli p od x. E, znači, ukoliko znate da je, zamenite u neki polinom vrednost alfa i dobijete nula, onda znate da x minus alfa će da deli p od x. Imaću ovaj faktor u rastavljanju kod p od x.
Tako da, možete, ako imate ovako neki, imam polinom x na treći plus 3x na kvadrat minus x minus 3. I sad, šta ja radim? Ja kažem ovako, hajde malo se igram, posle ćemo da vidimo neku teoremicu koja će da malo bolje, da kažem, suzi izbor koji ćemo da tražimo, znači za nula ovog polinoma, ali kad tražite racionalne nule, znači ajde za sada neka bude nasumično, znači uzmem recimo, probam neke manje brojeve, znači recimo jedinicu, i sad ja kad zamenim 1 na treći, plus 3 manje 1 manje 3, znači zamenio sam ovde jedinicu i dobijam ovde 0, super. To znači da ovaj polinom u sebi će da sadrži faktor x minus 1, znači x minus 0. Znači p od alfa jednako 0 je kvadratno da x minus alfa deli to. E dobro. I e sad, znači, možete dalje da, možete sad kad znate da je ovo jedan faktor, možete da podelite s ovim polinomom i onda vam ostane kvadratni polinom i onda njega možete da rešite i nađete nule. A možete i recimo kad bismo našli još jednu nulu, naprimer minus 1 na treći, plus 3, plus minus minus 1 što je plus 1 minus 3, znači kad zamijete minus 1 ovde, takođe se dobije nula. I onda kažete, aha, x minus minus 1 je takođe nula ovog polinoma, što znači da ja njega mogu da rastavim sa x plus 1. I ako nađem minus 3, ubacim ovde minus 3, to će biti minus 27, plus 27, plus 3 manje 3, to će takođe da bude jednako 0, to znači da je x minus minus 3, što znači da je x plus 3. Znači vi u suštini ako navodete sve nule, e sad ovo važi čak i za kompleksne brojeve. Znači, ukoliko je kompleksna nula, mada je kompleksna nula teže malo, da kažem, nabosti, ono, kao treba se setiti kao sad ću da uzmem tu i onda ubacim u vrednu, ubacim ovde polinom i dobijem 0, a ove neke manje to ima čak i postupak, radit ćemo neku teoremu za to. Znači, ako ja zamenim 1 je 0 polinoma, minus 1 je 0 polinoma, minus 3 je 0 polinoma, proverio sam sve, ja mogu prosto odmah da rastavim polinom. E, znači, prosto, ima i ta veza prosto zašto ono nas interesuje 0 polinoma, zato što onda znamo da faktorišemo polinom. E, ovaj oblik se, znači, naziva kad rastavite polinom, kanonska faktorizacija. Kanonska faktorizacija polinoma i možete da imate višestruke nule. Znači, na primjer, polinom x minus 1 na treći, on ima trostruku nulu 1. I sad ako ga množimo recimo sa x plus 1 na kvadrat, znači on ima dvostruku nulu minus 1 i trostruku nulu 1. Dobro. E, sad imate jedan postupak koji vam olakšava, prosto to je jedna šema za računanje ostatka pri deljenju. Možete da je koristite, postoji način da se izračuna konkretna vrednost u nekoj tački, ali dobro, nema veze. Znači, radit ćemo samo, ako imate polinom ovako, 15x na četvrti, minus 13x na kvadrat, plus 2x, minus 1. I sad ovo hoću podelim sa x minus 2. I hoću da nađem ostatak. E, i sad možete ovako, znači, ovde napravite jednu tabelicu. I sad ovde stavljam koeficijente. E sad ovde imam, znači, ovde mi je 1,15. Ovde mi je, e sad pazite, uz x na treći, ovde mi stoji 0 puta x na treći. Znači, pazite nekad, znači vidjet ćete i kod nekih drugih formula kad, nemojte da propustite ovaj koeficijent. Znači ako ide, postoje pravila tako koje ređu redom koeficijente i onda ako imate 0 puta x na treći, to zaboravite, onda vam se nešto tamo pomeša. Tako da imamo ovde 15, 0, minus 13, 2, minus 1. Dobro. I sad šta uradimo? Ovu nulu, znači x minus 2, ovde pišemo šta je kao, znači ovde pišemo dvojku, zato što ovde je x minus alfa, pa pišemo alfa tu, jel? E, i onda sad, znači kad hoćete da odredite koji je ostatak, koji
polinom daje pri deljenju sa x minus 2. Znači, jedan postupak je da ubacite dvojku ovde. To smo radili malo pre, znači, bez ovog teorema. Znači, samo ubacite dvojku i onda izračunate. I sad, ovo može nekada pomogne, nije sad, ne znam, neki esencijalni postupak, ali može, zapravo programerski, kad su veliki polinomi u pitanju, može da bude koristan za lakše izračunavanje. Ovako, u suštini, ako su manji neki polinomi, ne znači mnogo. E sad, znači, umjesto toga da zamenite vrednost 2 ovde, izračunate šta se dobije i to onda predstavlja ostatak, zato što ostatak pri deljenju polinoma sa x minus a je jedna zapravo p od a. Možete i ovaj postupak, znači ovde napiše koeficijente polinoma sa kojim delim, ovde delim sa x minus 2, znači samo sa, prosto samo sa jednim ovako faktorom linarnim, i sad ovde x minus alfa, znači alfa stavim ovde. I ovde ovaj prepiše, i ovde radim ovo puta ovo plus ovo, znači to je 30. Opet, ovo puta ovo plus ovo, to je 47. 2 puta 47 plus 2, to je 96. I 2 puta 96 minus 1, 191, da. Dobro. I onda je ostatak ovaj ovde što vam ostane. To je 191. Znači, ostatak pri deljenju ovog sa ovim faktorom linarnim je 191. Dobro. I ovo nazivamo, znači ovo se zove Hornerova šema. Hornerova šema. E, dobro. E, sad imamo jedan ovako zadačić. Zapravo, ajde, mogu bi pre toga da ispričam ove dve teoreme, pošto tamo mi toliko ostaje mesta. Dakle, ono što je isto bitno, to ćete raditi malo detaljnije na teoriji, ali bitno je da znate da svaki polinom, da, ovdje nisam naglasio, znači ovdje kad imate ovaj koeficijent koji je različit od nule i stoji uz ovaj najstariji član ovdje, i sad an podrazumeva da je različit od nule. Znači, onda to nije polinom n-tog stepena ako an može da bude nula. Znači, ako vam kaže polinom n-tog stepena, direktno vam kaže ovo nije nula. Okay? I sad, isto ima oznaka degree kao od p, n je n. Znači, ovo je oznaka stepen nekog polinoma. Nazivamo, znači, to je ovaj prirodni broj koji stoji ovde u eksponentu, ovom najstarijem članu. E, dobro. Tako da, ima ovde teoremu koja kaže polinom n-tog stepena ima... Sad, ja ovako ne pišem baš strogo koncizno ove teoreme, tako da to možda gledajte više ovako u učbeniku, ja ih ovako napišem na neki svoj način, tako da... Ali ono što je bitno za vežbe, znači, to je da polinom n-tog stepena ima n kompleksnih nula. To je više ovako, da kažem, sa neke praktične strane. Znači, kad imate neki polinom i znamo da je n-tog stepena, znamo da on ima n kompleksnih nula. Znači, nula ili koren polinoma je nešto što kad ubacite ovde, znači za x uzmem to, ubacim ovde vrednost i dobijem nula. To mi je nula polinoma. E sad, znamo da polinom n-tog stepena ima tačno n kompleksnih nula. Znači, nema ni manje ni više, kad kaže tačno. Pri čemu ovde se broje se i višestrukosti. Ajmo kažem ovako, brojeći i višestrukosti. Znači, ako imamo ovde trostruku nulu 1, dvostruku nulu minus 1, znači, ova se javlja kao 3 nule, a ovde imamo dve ovakve nule, to znači da ukupno imam 5 nula. A ovo jeste polinom petog stepena. Tako da, kad imate polinom n-tog stepena, on ima n kompleksnih nula zasigurno. Dobro.
I imamo isto teoremu. Ako su koeficijenti realni, znači ako su koeficijenti realni, onda ukoliko je p od set jednako nula, sledi p od set konjugovano takođe jednako nula. To znači da ako imate da je... Sad, nismo još ovde podrazumeo malo da ste nešto radili iz kompleksnih brojeva u srednjoj školi, dakle, kompleksan broj, x plus i y, zapravo to ste morali na prijemno da znate, tako da morali ste da radite. Tako da, x plus i y, konjugat je x minus i y, jel? E sad, znači, konjugat, kad imate da je p od set 0, onda znate da je p od set konjugovano jednako 0. E sad, dokaz za ovoga je, stavite da je p od set jednako 0, ovde zamenim set i stavim da je ovo jednako 0. I onda napadnem konjugatom obe strane. Konjugat jednak 0, 0 od konjugat 0 je 0. Ajde samo ovako da skiciram vam tu dokaz na brzinu. Možda nije toliko bitno za vežbe, ali nije loše da razumete to. E sad ovako, znači, ako je konjugat ovoga, je konjugat ovoga. Zato što ako imam dva broje su, dva, dobro, to nisu broje, ali dobro, kad znam imamo p od set, ili ajde p od x, nema veze, pa ćemo x konjugovano da dokažemo da je takođe 0. Ja mogu da konjugujem obe strane, znači ako je ovo jednako 0, ja ću da konjugujem obe strane. To smem da radim, ali tako, dobijem istu vrednost. E sad, konjugat ima svojstvo da prolazi kroz vir i prolazi kroz proizvod. Dakle, konjugat svuda prolazi. A za realan broj, a konjugovano je a. Tako. E sad, konjugat prolazi kroz zbir, a ovo je zbir monoma, konačnog broja monoma. To znači da on može da prođe ovako, znači ovde ću da izbrišem ove, i onda konjuguje svako od ovih posebno. E, i sad, šta se dalje dešava? Konjugat prolazi kroz proizvod, iz toga možete da zaključite da, na primjer, ako imamo set na n i konjugujemo ovo, onda će ovde da prođe konjugat kroz proizvod i onda će ovo da bude set konjugovano na n. Tako da, ovde će, znači, imamo ovaj proizvod, znači to će biti an konjugovano puta x konjugovano, to će biti x konjugovano, će da prođe do, znači ovde će sve da prođe do argumenta, ovde, imat ćemo ovde konjugovano i ovde. E, a sad, ako imamo ovde realne koeficijente, pazite, ovo je bitno da, bude, da koeficijenti budu realni. Ne važi ovo svaki put. Znači, ako su kompleksni koeficijenti, onda ovo ne važi, ova teorema. Ne znam, verovatno ste i vidjeli ranije. P od set je 0, onda je set konjugovano takođe 0. Ali, bitno je da važi samo za realne koeficijente. Jer zašto? Ovde imamo imamo realni koeficijent i onda konjugat bude taj sam koeficijent. Ovde smo imali isto konjugat, ali konjugat od realnog broja je taj broj. Ovde isto, konjugat realnog broja je taj broj. I onda smo zaključili da je takođe, kad zamenimo x konjugovano, da je to takođe nula ovog polinoma. E, dobro. To znači sad znamo da ako je set 0, onda i set konjugovano 0. I onda se kompleksna 0 javlja u parovima. Znači set konjugovano, a realne broje, realne nule, znači se javljaju kao linarni faktori. Dobro. E, ajmo sad da vidimo šta imamo dalje. Dakle, imamo teoremu o deljivosti. Sad malo ima više teorema, ali uskoro krećemo sa zadatkom. Dakle, ako imate... Aj, to ćemo ovako malo neformalno, da ne bismo gubili vremena, preciznost ovako. Ako imate polinom b od x deli a od x, e, onda znate da sve nule ovog polinoma su takođe nule ovog polinoma. Zašto? Zato što a od x je jednako b od x puta q od x. I sad, ako
zamenim, ako znam da B od X deli A od X, odnosno zamenim ovde neku nulu, onda će, na primjer, A od epsilon je, ako je epsilon nula polinoma B, onda A od epsilon je B od epsilon puta Q od epsilon. A B od epsilon znam da je nula, tako da će ovde budemo. Tako da, znamo, to će važiti, dakle, i ekvivalencija, znači ako hoćemo da ovaj polinom deli ovaj polinom, mora prosto da budu sve nule ovog polinoma, takođe nule ovog polinoma. I mi u suštini, znači videli ste ovde, mi kad znamo nule, kad, sad dobro vidjet ćete, postoji postupak nalaženja katastrukih nula, znači ovo je višestrukost nule, ovo je trostruka nula. I onda ovo kažemo da je nula višestrukosti k. Znači, dk je jednako 3 u ovom slučaju. Ali vi polinom, kad znate koje su mu nule, vi možete da ga rastavite skroz. Dakle, ako imamo ovaj polinom, i ja sad znam to je an puta, i sad nađemo nule, x minus alfa 1, to je prva nula. Pa onda x minus alfa 2, druga nula. I nađemo sve nule, to izgleda ovako. E sad, može da se desi, prosto da se neke nule poklapaju i onda ih grupišete onako kao znači da to bude x minus alfa 1 na k1, x minus alfa 2 na k2 i tako dalje, x minus alfa, e sad zavisi koliko će da ih ima različitih alfa r na kr i onda je zbir ovih gore jednak n, znači kad saberete sve ove višestrukosti pri čemu je neka možda jedinica, onda dobijete n tačno, zato što ima n kompleksnih nula. Znači, realne su takođe kompleksne. E. I onda, znači, mi možemo ovaj polinom da, ako znamo nule, da ga rastajemo u faktorisanom, znači, ovo je kanonska faktorizacija i taj oblik nam isto onako dobar. E. Tako da, znači, ako je nešto deljivo, znači, ako ovaj polinom deli ovaj, on će u svojoj kanonskoj faktorizaciji da ima te iste. Znači, sve njegove nule moraju da se prenesu i nule kod ovog. I ako je neka katostruka nula, ona takođe mora da bude katostruka nula i za ovaj drugi polinom.